Ljudine, ova vrata stara 50 godina, treba izvaditi. Ne radi mi se danas, juče sam se premorio, neki sam šive, treso, penio se po ljestvama i tako dalje. Mi ćemo započeti, pa sad vidit ćemo šta ćemo raditi. Ova su vrata stara 50 godina, ove strehe ovdje nije bilo, ovo sam ja napravio prošle godine. I ta su vrata kisla i objesla se i svašta nešto. I nisu tu uopšte vanjska vrata, nego su sobna vrata. Ovo je kuća od mog rahmetli punca i sad ja tu pokušavam neke stvari dovesti u red. Sve je napravljeno prije 50 godina, ništa nije ulagano, tako da ima jako puno posla. Znači, razbiješ ovo staklo tu i ako nisi puno debeo, uđeš u kuću i otključavaš vrata i uđeš. Znači, ovo su sobna vrata koja su se prije proizvodila, jel? Danas to više nije u modi. Ona se objesla i nemaju baglame za štimanje, nego sam ja nekako i poštivo podbacio neke podloške, vidite. Vidite šta ciger tu, vidite tu rupu, ovdje nema, znači popustilo, ljepilo, spojevi, šta li, nije tu, vidim neke drvene štiftove da su zabijali, nisu eksterni drveni štiftovi, možda je lijepo korišteno, ne znam. Uglavnom, evo tu je puklo i drvo. Ovaj dole prag, on je se sav isherio od oti padavina voda, mrazeva, čega li, zime, snijega, šta li. Tako da je su ružna i za pogledati, nisu sigurna i nisu funkcionalna baš. Znači, tri razloga za zamjenu. Četvrti razlog, nisu, znači, nisu uopšte vanjska vrata, nego su sobna. I jako puno su se objesila zbog tog uticaja vremenskih uslova. Znači, naručili smo vrata, druga koja smo čekali 20 nešto dana, jer nemamo 200 visinu, nego 192. Tako da nismo mogli kupiti serijska vrata, nego smo morali naručiti. Pa smo to duže čekali, cijena tu i tamo, eno i tamo vrata. Plastična. E sad tu ima posla. Treba ova izvaliti, iščupati. I vidjeti gdje smo sa dimenzijama, treba ostati tu oštemat od maltera. Uglavnom, trebali bi početi. Ako budemo pričali, nećemo ništa uraditi. Al teška su, nema govora. Ostavit ću i ovamo zato što trebam skinuti sebi u bravu i ove ručke, jer će mi treba za druga vrata, a ovo ide u drva u sveći. Laminovati, pomešćiš. Ovdje imamo neke lajsne koje trebamo odvaliti. S ove van strane, s ove strane smo odvalili lajsne da vidimo koje su tačne mjere. Vidimo ovdje je neko podbacio neki komad nečega, tako da smo tu dobili još na visini. Pa idemo lajsne prvo iznutra.
Nešto žešće tako. Pa ste se ljudno da vas naruši ništa. O, ja sam premoren, Bože. Moguće oko se umoriti od trešenja šljiva. Ima tu posla ljudno, ako misliš da nema, ima ovdje posla. Da se ovo sve završi. Vidim Valtera što otavljamo. Vidim Valtera, bus Valter. Evo imaju ovi baglame. Ovo su neke fiksne baglame. Tako su se tad ovaj... Tako je to tad pravilo se. Evo podloške. Ja pobacio. Da ne zapinju vrata, da se mogu zatvoriti. Ali eto, vrijeme je za promjene. Ovdje nešto malo jače. Otima se. Vidite baglama. Tu baglama. I ona je udrvo tamo. I ovdje imaju dva eksera. To su neke fiksne baglame. Nije problem baglama. Problem je što su kompletna vrata se objesila, popustila, su spojevi na vratima. Ipak je 50 godina kislo, znači nije to malan period. Da nije kislo, da imaju takva vrata ovam posobama. Jesu se malo objesla, ali nisu u ovakvom stanju kova. Ovo je loše stanje. Uspio sam i baglamu iščupat. Evo je tu. Izvući iz ova, viš kako je to priča. Pravilno. Dobra. E, sada... Znači, nemamo te smetnje, imamo gore neki malter.
Puče, gore, gledaj gdje puče. Bitno na alterisa, na ljudima. Bićem alterisanja, ljudno. Trebalo bi zaštene naočare. Znaš da ovi lajsni je nekako altersano pa malter malo stariji. Zato ga moraš obiti tu par centi. Da ti ne bi bilo starije, moraš to se spajati. Poslije maltersa bude ravno. Jer su oni gradili vrata sa lajsnama. Pa tek onda maltersa. Tako nekako stari. Nisu oni poslije ukijevali te lajse, nego odmah stavi vrata, povežu sažicu, zaglave, zaglave maltero, znači drugim i nadamo neke žice što drži. U to vrijeme to se tako radilo. Neke kaže da odiđu za vijene. Evo ovdje neke kaže za vijene. Neko drveće što zabija. Malter je slab, prije nije bilo, nije bilo cimenta ljudi, bilo teško doći do cimenta, bio jako skup i jako teško, bilo doći do njega uopšte da ga kupiš.
samo ukos u ljudno. Smeta mi to. Evo ima jedan sandučić poštanski, to moram skinuti. Zom. Evo komad posljednji. Nije bila vrata, bila sobna, a trebalo praviti drugo. Malo ko više, a je bilo, haj mora i ova. Haj kaj ljudno mora i ova. I tako je bilo, ušta ja ovdje uhelače. Uće me žena ljudno. Šta on drži? Neće to. Vidjet će biti da hoće van. Neće ni ta. A ljudno, šta hoćeš? Neće nikam ima. Ajde, ljudi, ulaz. Neko drvo. Neka kajlica. Evo tu. Šta ovdje ima? Nemoj ukoći, nemoj uoći. Dobro? Tu sad trebalo da ide, ima ovdje još neko. Trebalo bi neke žice biti. Ušta ja uhelači ovdje. Znaš te ja spinao usivač. Šta odpada ovdje nešto? Ovo treba dobro da upadne i čao. Ovo je da treba. Aha, jesno. Znam, altera. Saš, ljudno, upad! Nećemo ga obarat, mogu bi imao stepenice ošteti. Nek prirodno umri. Ovako. Evo ako. Ovdje sve na mene. Dragi, Amidža, ti si dobro smislio plan. Nema, meni je supravaš danas. Evo, vidi dole neko kamenje. Više ovog maltera. Če ona sikirca? Ne, ne treba. Evo dole. Dole malter, busalter. A šta čovjek uradi, napravi helavacu, to moramo skinit ovo samo. Tu. E, slab malter. Slab malter, ljudno. Vidite kako ide. To otpada, kuhava.
nikoma betona. Nemoj na mene, ljudi. Koliko je beton? Evo vidi se ovom željezku. Osmica glatka. Biće tu malterisanja. Biće. Gdje mi je metar da svi? Daj metar taj veliki. Dobro, daj metar samo da vidim koji je otvoren. Treba mi 92. Al možda ima 92, vidim. Ima 91. Pa dosta, aj provućemo. 91 ima, evo gori ima i 92, zapuštjen, tu, to ne vidimo ništa, gore idemo kako god budemo nogu, vidit ćemo zapravo što nam dol diktira, ma ja vrata su 192, znači evo. Više od toga nisam mogao izvući. Da bi vrata imali standard na 200, znači morao bi rušiti gore beton i vidiš ovo željezo morao prisjeći, onda bi oslabio to sve god taj nadvoj. I nije mi se to dalo. Ja nisam puno visok. Meni je dovoljno i 192. Ja neću zakrcit glavom. Evo vidite, vidite kako je to od kiše istruklo. Da li vidite? Hajde da probam uvećati. A, ne može uvećati. A, ne može. Ne da. Evo ovdje. Vidi. Ovo je prag. Pogledaj. Istruho. Istruho od kiša, od crvice, od tak dalje. Tako da je opravdana. Opravdana i svrsishodna zamjena od ulaznih vrata. Sad ćemo pauzirat da se ovo ovdje počisti, pa ćemo skinit štok s onih plastičnih da vidimo gdje smo, ko smo, šta smo, kud smo, kako ćemo, šta ćemo, itd. Ljudno, ja sam to oštemo i vama sam nešto štemo što nije bilo dobro maltersan unutra. I onaj, to sam ja ta vrata stavio, međutim, ja sam to stavio po dva ovako. Međutim, ljudno, zapinju dva točkića kao da su vrata spala. I ja ti uzmem vam na šarafiće, ima štimanje prema tam, nema gor dol. I sad sam ja donji odvrnuo, a gornji zavrnuo, znaš. I ono opet zapinje vam, ima četiri točkića vam, tu gdje se vrata, zato ima četiri točkića i dva točkića zapinju. E pa ne možeš tako. Hajde, ja sam malo jače potkajalo, pa mi se štok malo savio da se dim, zato sam stavio ovo drvo. Da bi nabacio vrata, neću ja da rizikujem ljudno, znači kad vrata bacuješ, a vinjav štok, onda moraš, znači, prije pur pjeni, na bas vrata. Morao sam malo jače zakajlat gore, da ne bi se pomakilo. I nabacio vrata, da vidim. Noš, vaga govori svoje, ja sam tu pod vagu sve, ali nije ljudino, ne paši. Sad proizilazi, ja sam osjekao dva profila, po 4 centa željeza i podbacio dole i ovo će dole ići u cimentni malter. Nisam stio nikako drviće dole da podbacujem, nego željezo. Evo ovdje. 4 puta 4 cijev i tu. Vam u kraj i to. Po štok. I vaga kaže da sam ja čak u preticanju, međutim, ispade kao da ova strana više, a gore. I moraš je spustiti
dole, da točkići ne zapinju. Vrata moraju da se zatvore bez ikakvih problema. Znači, ako ona sad u startu ima problem, onda ćeš posle još imati veći problem. Znači, moram sad izvati ovo željezo tu i još ga stući čekićem, da ovo malo spustim dole. Ovu stranu. E, pod vrata ću kod vas neke kare da ne bi to se sve rasformiralo. Ovaj. Ovako. Evo ovako, da to ne bi sve pomakilo. Ovo možemo izvati pa ćemo poslije opet staviti put pjeni. Znači, sad moramo izvati ove kajle na ovoj strani, tu gore. Izvati kajle tu gore. Ovako tu gore. Izvati kajle. I čekit ćemo slijepiti to malo željezo. Radi se skoro pola centa da zapinje ovdje za ove zubiće. Imaju četiri točkića plus ovdje ova kvaka. Kad ti okreneš ručku, onda ono se zaključa. Međutim, ono zapinje sad. E sad, mogu ja uzeti, odvrnuti ovo. Odvrnuti. Izbušiti pola centa rupu na drugo mjesto. Znači, samo zavrnem ovo u plastiku. Tako sam zavrnu. To je happy koji ide jedan šarafić. Ima i dva utočića. Ovdje ima kanalić. Ovaj. Ne znam koliko će sad ovo pomjeriti. Gdje ona žuti sa cige? Neću dirat ovo. Neću dirat ovo. Dirat samo ove gore. Da mi dozvole da izvadim ono željezo. Znači, gdje je šta cige? Nina? Ovdje na mašini, ne znam. Aha. Znaš? Izvadit samo gornje kajle. Neće ovi se hrani. Tako. Kako bi onaj dole happy izvukao i još ga spioštio i pogurao ovo dole. Jer mora tako, ne može drugačije. Ne smije zapinjati ništa. Ovo se igla dobro zabio. Evo ga. Tu. I ovo. I sad. Ovo dole, što drži bukvalno štok, kraj izvadi željezo i ponovno ga vrati. Međutim, mešam se. To je lakše malo reći. To je malo lakše reći nego vrati. E tako. Već ono izađe ovako. E, ovo. Ovo. Sam ja već spljošio da dovedem na tu mjeru. Da mi ostane gore, da provučem slamčicu. Pa spljošteno, spljošteno. Ovaj. Ali treba ovo sad još spljošiti. I vrat nazad. I kajicama pogurati ovaj kraj. Ne smije da zapinje, ne smije ljudno. Znači, sve ljudi isprobajte, nemojte pur pjenu stavljati dok sve ne isprobate. Ja sam stavio ovu ložak, da sve prokontrolišim, znači nigdje ne smije da zapinji, mora da se zaključava, znači, vam se otvara, znači ključaš, tu, otvara, evo ga, tu malo zapinji, moram još malo razmakniti ovo. Ovdje malo, kako sam kajlama pricno, malo se smoto štok inače vinja. I ništa zatvoriš, to zaključavaš prema gore. Da ona četiri točkića ufati. Znači, to je takav sistem, jel? Vratiš ručku, zaključavaš, vidiš da zaključava. Probaš da otključaš, da pricneš šteku, ne ide. Otključaš, ok,
kocke otključaš, otvoriš vrata. Eto, sve to sad tu na svom mjestu. I samo još ovdje malo veći podupirač da vidim da 2-3 mm malo zakača. Gdje je ova štavi. Gdje je ova šteka, vidiš, i kad uvrneš šteku da si otvorio, vidi, zakača malo. Znači, treba malo da zapi, treba ovu letu dužu malo osjeći. Malo da zapi tvamo. Ovo sam stavio kajlu, da ne bi štok išao, da ne bi bježao vam u to razmakinjaj. Znaš, jer kad napriješ ovu dašticu, onda bježi i tam i vam. Znači, ovo treba malo pogurat, da ne zapinje i spremno za purpjan. Znači, sve smo ljudine poštivali. Sve smo poštivali. Znači, evo ovako, znači, kad povučete vrata, to klikni. Međutim, kad okrenete ručku na dole, ne smije ništa da zapinje. Ništa, ma baš ništa. Vidiš? Ništa ne zapinje. Kad povučete vrata, ono klikni. Ovo je da zaključavate gore. Evo ga god. S tim da treba još izvršiti podešavanje malo približiti ovamo kad klikni. Vidiš kad klikni recimo. Malo vrata tam da lahaju. Međutim ima ovdje dva šarafa i ovo se pomakne vam tako da neće tam da lahat. Ne moram to sad. Evo. Bitno je kad pricnete ručku da ništa nigdje ne zapinje. E, tako. Ja sad imam malo pur pjeni, ne znam, će biti, ovo smo razapili. Moramo, zato što smo kajlama napili štok, pa sam malo savio tu. Morali smo to malo razapiti, a morali smo malo više napiti, zato što smo nabasili vrata. Eto, to je to. Sad još pur pjeni, imam nešto malo. Ne znam da li će moći biti. Morat ću ići kupiti ili... Ne može s cjepice pročepit nešto se žestoko ufatli, iako ja na kraju korištenja pusti malo plina da izađe i evo vidi sad kratka mi cjepica, ću moći ovako ne puno. Uglavnom, to je to, došli smo do toga.
gde vidi koliko mi je zapalo. Vidi ljudno. Vidi ljudno koliko mi je zapalo odavde do ovde. Dobro, ima kad se kaja da povode malo i tu. Ima ovdje na mjestima, nisam mogu proći sa slamčicom preblizu je cigla, ali eto, dobro je tu. Doći šarafi, oni po 3 šarafa, 6 šarafa treba zabušiti. Vamo, 3 tamo i 3 vam. Ali ovo nema više. Moram ići u skladište. Sad danas još mogu tu raditi, možda mogu napraviti cementne malte i ovdje dole podlit. S ove i s one strane podlit, ovako kak ide u teranin nekoj. To bi mogo, on treba malo oštemat. Možda i neku šipu železa da obacimo one, da bolje drži. Uglavnom, to mogu raditi danas i ne mogu više ništa. Sutra malter. Danas rušenje stari vrata i stavljanje novih. Ništa, to bilo u ovom videu. Moram sad u skladište kupiti pur pjen. Zano malo i dobro bit će još da se dok se kajle povadi. Kajle se vadi tek sutra. Treba će opet put pjena. Nije da neće treba. Tako da. Nije problem što će kupa malo potrošiti. Treba će. Dole neće put pjenu, ispod ništa put pjena dol. Nego cementni malter i vidit će imam nekog željeza. Četvorke perci, možda će to malo staviti dol da to bude jače. Znači, pojenta ovog videa je kad kupite ovako neka jeftinija vrata, ovo su vrata od 350 maraka, nemojte stavljati pur pjenu, iako ste sve stavili pod vaser bagu, nemojte stavljati pur pjenu, morate dobro to uglaviti s kajlama i nabaciti vrata i vidjeti kud ta vrata idu. I ako ne uradite ovako, imat ćete problema. Vidimo se u nekom drugom videu.